Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala, hvala. Mlad čovjek i ovamo ste odvojili deo života. Da. Koliko vremena radite? 6 godina u ovoj firmi. To je firma? Eurorod. Kažite mi, ovo je težak i neizvestan posao. Da, da, veoma je težak. Aha. Neizvestan. Pogledaj stene kakve su. Da. Čuo sam da ćete cijelo brdo da skinete. Da. A? Da, da. Koliko će trajati to vremena? Otprilike 2 godine. 2 godine? Da. I šta sad, ti skinuo si ovo da, i čekaš? Čekamo ponovo da vratimo teži materijal da... I kopaš dalje? Ne, brdo ne bi bilo, da zaustavimo pad. Da zaustavimo pad! Pa da, ali sad ti... Sad ovo skidam što se odronilo, pa bacamo drugo. Jel radi još uvek da pada? Pad? Da. Pa ti se štitiš... Da, ja imam u mašini sve. A? Ja sam u mašini sad. A ti si u mašini? Da. Je se događalo da... Da. Dešavalo se, ali vrlo malo. Vrlo malo. To je trebalo da se mnogo ranije proceni. Ali to će biti ogromna količina... Biće. Velika količina materijala. Koliko vas ovde radi? Ima nas dosta. Gde spavate? U Palanci. U Palanci? Da. Porodica gde je? Porodicu Vranje. U Vranje? A ti si iz Vranje? Da. Dobro. Dobar dan. Dobar dan, kako je? Pa evo, radimo. Da, radimo. Vi? Da, radim. Šef. Da. Da. Ko je gazda? Ne znam sad šta će. Kažu da je on iz Vranja, ali da ne žive u Vranje. Pa ne znam stvarno. Euro? Euroroad. Euroroad, da. Evropski put. Da. Kako se zoveš? Vladimir. Si imaš porodicu? Da. Da ih pozdravimo? A može. Može, pozdravimo brata Dragana, sestru Dijanu i drugu sestru Milicu. Da, koliko imaš godina ti? 24. Dobro, se bar plaća dobro. Da, super, redovna plata, sve je okej. Okay. Znači, nema ni jedne primedbe na ovoj firmi. Bravo. Dečko, vidjet ćemo se ponovo. Vidimo se, drago mi je. Da.